Mirovi nisu samo znači ukrase, nego su funkcionalni. U njima možete kupiti brašno. Kako ste? Dobro. Našao sam izgleda posljednjeg mlinara u krajini. Vi ste? Šadi, televizija, tata brada. Pa htio sam rad Šadi s ti. Svaku noć moraš gledati Šadi mi glavu. Aha. Svaku noć gledam ne. Znači, gledam ne. Pa redovno, ona, čim neko, ja gledam malo više koridu, ja volim volove. Ona, da. A ona samo Šadi i... Dijana. Ona to voli, uživa i... Kako se vi zovete? Ja sam Meho Krupić. Meho Krupić? Jeste. Da. Ja sam ovdje starosedio se, rođen sam tu i... Evo, malo zaboljam se malo mlinom, malo pravim te kaške. Koje? Gdje su kaške? Eri, vanje. Aha. Pa nije mi za, za ove stvari. Od čega je materijal? Od bijeli javor. Bijeli javor? Javor, bijeli. Napalom neki dan kad ti snimao onoga što pravio ne... Bijeline? Bijeline. Jest, jest, javor. Je, javor. A ime napalo jednoga na udre, ko sad javora da i ja počnem. Da se... Bijeli javor, jest. Moraju biti oštrni vozovi, jer mora tu svašta biti. Može se i posjeći. Ne vidiš ovi mlade. Začas. Začas se. To oštro. Ima si na tvoja auto gora, doma sam dao da ste vi dobro. A nis? A znači ja sam došao prije, evo. Ti došao prije mene, ja? Da. Auto gore parkira na parking. Da, da, da. Pa vidio sam ga. Ja. Eto, vidio. Malo rekao da sratim. Pa neka se, evo ja sam sad stigao, malo išao u nabavu, da nabavim malo materijala. Pa sad zasuvao sam, uglavnom imam brašna za stranke, more, prodat se, more, ima. A imate i žita, jel? Neće mljeti na su, na prazno. Neće na prazno, ne dam ja na prazno, ništa, to je kuris. Ne znam ja da velje naprazna, samo nema vode, malo nam je voda nejačka. Ozbiljno, pa vidiš, ide, on znao da ide brže. Znači još može bolje? Još mora, kad preliva ove zidove, onda velje brže dosta. Onda ja malo veljem za stranke da bude jednako, svakome, sitno, ne, sa to nagrašno. I eto, malo zaboljan su, Pemzi sam, ima već 11 godina. Je ovo jedini mlin ovdje? Nije, ima još jedan vam dole, ona slika što si gleda. Hoćemo stati za tamo ovo u hladovinu i malo manje buke. Mora. Šta se desilo dalje? Ima voda dole, stranke su ošle žedni, pa imaju izvori. Da, da, da. To kutlja voda, ti breko Ajvatovica, puko kamen. Gdje se ovo? A, ovdje je lijepo. Ovo najfinije, ovaj dio ovdje šetak. Najljepši. Mislim, razladiš se, najfinije. Evo, malo su. Bila neka inspekcija, čuje, jutros. Bilo zagadili rijeku, previše. Ozbiljno? Pa da. Gore, prije vodopada. Pa, da, prije vodopada, rudnik je gore, Kamengrad. Taj. I vidiš, bilo su inspekcije dve. Ne mora to. Ili ćemo turizam, ili ćemo rudnik da radi. Jer ja sad idem uzdoj sane, oni 80 voze, a to 40 ograničenje. To ljudi potrčani sa onim kamiončima. To žure, ture do Tuzle, do Kaknja, do... Evo čujem da ide na Prijedor, na vlak za Beograd. Nešto viče da će doći Njemci. Nova linija. Nova linija i njima treba toga uglja. Da, treba.
Pa tako je, tako malo naštukneš, ovako imaš ovdje uvijek stranke dolaze, evo i... Da. Ja sam uvijek među narodom. Znači, ovo nije gore, ja sam pročitao tablu, kaže Mlin Starac. Starac, on ima starac. Ime svoje, moj mlin ima ime, Starac. Ovaj mlin. Aha. A ovaj ovo drugi? Ovo ima i drugi svoj, to su drugo pleme, drugi kamić. Drugo pleme. Pleme. Evo i bače, stigla je. Dakle, ovaj, imam rođak, on radi u toj šumariji, pa da mi zgravira fino, da napiše mlin Starac, on ima svoje ime. Jer mi kao djeca znamo gdje se nalaze blago, kod starca ili kod drugog mlina. Oni svaki mlin ima svoja imena, znaš. I tako onda ja održavam ga, krenuo sam, pokrio ga i nabolio svu željeznu konstrukciju. I došao u Pemzi i malo se zaboljam se ovdje. Pa jesi to bio, što se kaže, u ovom poslu i oko mlina i prije Pemzi? Išao, ja sam radio u Sloveniji 40 godina. Ja sam još prijavio do 50 godina sam u Sloveniji. A ko vas je obučio? Pa dolazio sam sa babom. Pa ja sam rođen novcu kupo, bio dijete. Na rijeci. Ovoj... Da. Kad sam ja rođen gorđe, ste iskrenuo sa asfalta. Da. Pa na ovdje moja kuća. Znači, to, mi smo na rodnoj grudi, što bih rekao. Ja sam pravo na rodnoj grudi. Pravo na jer tamo smo, mi djeca, nismo znali plivati gore na vodopad. Gore sam ugušio, gore bilo duboko, ja sam gušio gore. Ja tada više nikad ne idem gore, ne kupam se. A šta, kako se prevari, šta se pa, struja ne, jel? Ne, nisam znao da mogu ja to preplivati. I ona voda me povukla doli. Bio me Stričević, jedan me spasio, drug će da mi... Jer ova sva djeca, ja sam bio najstariji, nikom me nije mogu izvući. Znači opasno je to. A on je hvatao ribe ja nikad sa njim se ne zamjeravam. I na, recimo, on me spasio, drug će me ne bilo više. Da. I tako da evo, malo, dođem, samiljem. Za stranke, za... A inače sam ja njega pokrenuo starinu, ne dam ja da to propada, jer to bi sad bio WC. Zato sam je pitao otkuda u ovom poslu, kako ste došli do mlina? Ovaj mlin je starosjedilac preko 100 godina. Preko 100 godina njegov temelj. A 78. smo ga obnavljali. Zidali kvadre, dogodili pjesak, odgoj, sve. Da, ovaj blok. Ovaj blok, ja. I sad, tu smo bili miješani, pravoslavci i muslimani. Skupa smo tu živili, nismo se ni svađali nikada, u životu se nismo svađali. Ali sad njega nema. Ovi moji neće... Što ima red, tu ima svoj red svak. Dali su nešto para, ja čuvam te pare, još nisam ni potrošio. Većinom ja radim i popravljam. Neko dadne krov, neko dadne prozor, neko dadne vrata, neko... Ovaj zet što je u Beču. Poslao mi svu konstrukciju željeznu s kombijom do ključa. Pa mi je došao to smontirao meni. Ja bi se pravio ne drveno ono sve. Kaj nećeš, imam ja tamo toliko aparature, toliko imam da to je to napravim. I eto, ja sam se zaljubio u to i onda imam dosta sad poznanika i čak me nije ovdje niko ne zove. Ja sam bio u Sloveniji, dođeš kući dva dana, niste ni djeca poznala kao. Da. A imate djece? Imam četvera. Četvera. Spomenuli ste suprugu, kaže gleda tata bradu. Oh, supruga, ljubivac tata brade, ona, samo uniđeš u kući već slika tata brade. Ona... Gdje ste našli tako finu ženu? Pa ja sam našao sam odavde ima 30 km, Rostov. Rostov, da, pa niste baš blizu. Pa nismo, 15 ima do Sane, 13 i god, 12, 25 km. Pa jeste bili tada, kaže, opremljeni autom ili to sve pješke bilo? Prije smo išli vlak. A bio je tu, usko trašnje. Usko trašnje, za drva. Da, da, da. Sjedeš na vlak i pravac, izađeš i malo, tako. Ono, Ašikova, standardno. Levo, desno i povedi. Gledam ja na vašoj emisiji. Kaj je, bio sam sa njom dva dana. Za pet minuta, kaže. Jaškovo sam pet minuta i uženio. Idemo dalje. I ovo tako bilo? Bilo je tako. Tad su takva vremena bila. Eto, kad se ja ženio, išao se autima. A do prije sve se išlo s konjima. Konjskim autima. Kolima, pardon. Konjskim kolima. Mi smo onda imali auta. Svi posjedali auta i sve je bilo skoro svaka. Da. Nije bilo do tada do moga ženitve, već to je 50 godina, nije to malo. Davno to bilo. Već moja čerka 46 godina. Da. Ja vas nisam pitao za godine. Pa, pošto rekli ste penzija, pa ta, ja od prilike dođe na 65. 69.
Ajde, neće sve ljuti, ja podmladio. Eto, 4 godine sam ukrao. Ovdje, malo, meni svi viču, tebi je ovdje fino, zato što sam u prirodi, jesam ono fino. Meni do sad i onda ovdje malo šetam, malo kraj vode, voda i brava. Eto. A ovdje je lijepo, meni Ma. Se svidjelo samo tako. Ma, ja da ti pravo kažem, ja sam tu rođen, ja sam živio, evo, možda reći 50 godina u gradu, u centru. Ali ja ne bi se sad, ja sam ošao neki dan u Kopar, po lijekove i doktoru i auto, nešto tamo. Ja sam jedva čekao da idem kući, da idem u svoju prirodu, u svoju Bosnu. Najbolji lijek. Ma nema, ja sam sit grada i ja sam dragog Boga, nisam sit truh. A drugo sam sit svega. To, izmodirao sam morem, ja živio kraj mora 300 metara, odem 2 puta okupam se. Nije to. Meri priroda, hladovina, fina, rijeka. Ne znam kako ovdje, za mene je ovo malo drugačija sredina, a mi tamo imamo onu riječ, kaže, odišćilio. Dobro, znam mi sve te riječi, vi poznajem. Znači, odišćilio sam, kaže, sa svim. Mi smo svi vezani sa tim riječnikom, dosta poznam, mislim. Da. Ali možda nekad uvacim na slovenski neku riječ njihovu, znači. Aha, malo, pa se ono... Isprva je bilo ubacivanje, ali već sad nema. Sad? Jer bio sam tamo, radio si. Recenijama? Da. Ja sam puni 40 godina namirio. Staža. I onda, evo, 11 godina, hvala Bogu, u penziji se. Došao sam u 11. Sad ću biti dosta. Dobre godine. Lijepe godine. Ali trebaš znati da smo putovali uvijek Sanski most, Prijedor, Ljubljana, Kopar. I kad doješ u Ljubljanu, nemaš autobusa, zadnji nikako. Uvijek smo se, prebijali po vlaku, On kad grene za Minhen gor, to je ovako, u Prijedor nemaš unić. Mi smo se patili tada, što se tiče toga, a hrana i posla je bilo, to nije manjkalo. Para? Para su uvijek bila, to je bio prosjek 600 maraka, to je 8 sati 600 maraka u to vrijeme, jer ja imao spisak, sam došao pejmzi svaki mjesec, sve znači, prekazano. Para nisi nikad, kaže, bilo je problem, para nije bilo. Nis bilo problem. Zato što smo mi bili mladi, mi smo radili, ostaneš popodne, radiš, subat, nedlje. Imali smo i dječji doplatak, imali hranu dobro. Ne treba duše gubiti, treba reći ono realno što je bilo. Jeli smo, dobra hrana bila. Jeftinija. A sad gledam jedinici, jedu paštetu i dođe kući, ne. I to još malo. Ja ne znam šta je. To se poskupi, ona. A mi smo se hrvali tamo je bila Luka, Kopar, tu su bili, sve je delija, to je bilo ovakvi vrijedni. To baca sa kamena, s ramena, to popodne. Tu bilo 4-5 domova, tu samci sve bilo. Bilo se sad mogu baciti kamene? Pa, za ove godine mogu malo, ali ne bi što smo nekad bacali. Ne može ponekad. Jer gubi čovjek. Ja od prošle godine već vidim da počinjem gubiti. Najgore u Stepence, polno su pitanje, pić. Pa izradilo se, šta smo i... Pa Kopar, mi smo izgradili, čovjek, ja znam svaki šakt onaj na cesti. Mi smo sve izgradili to sve bilo... Ma ništa nije bilo, znaš šta ništa, kad sam ja u to vrijeme došao. Imate doslovno za svaki šat priču, anegdot. Imam svaku ulicu, meni ne treba, ja sam polagao ispit tamo vozački, ja znam rekao svaki ulicu, svaki šat, svaki blok, sve smo radili. Ne može se desiti, kaže da točak propadne u šat, nema šanse. Ja kažem žene, evo u Izol, vidjaš sam ja radio križište, ono. Aj vidi, ako zrcne, iđe točak, gledam do sane, točkovi mi spadaju. Oči je otpadne sve. Pa ja njima kažem javno, ja volim reći, ja ne šutim nikome. Vi ne znate staviti jednog rubnika. Ja sam ih položio do Zagreba, vidiš, odavde do Zagreba rubnika. Vi ne znate šak staviti. Stavite dolje pjesak, kamion 20 tona, najđe, zbija i šak, sve, jedna zdenska cesta, gledam ja, svaki dan prolazim dolje. Ne znam, ne imam mi. Nađite je pamce čovjeka, nek dođe, bude nadzorni, nek bude, da nas neko pametan vodi. Ja sam ošao u dijete, ja sam ošao 17 godina u Sloveniji, ali naučio sam nešto. Ipak su bolji i u građevni su bolji, u svemu. Ali i ja sam se naučio u Užnjiha. Mene je moj direktor zove Oko Sokolova. Ja nisam bio poslovođa, ali ja sam bio tata mata. Tata mata. Evo, došao tata Vrada kod tata mate. A ne... Naučiš se nešto ako vidiš da nije, recimo, dođe ti da radiš nešto tamo, prekupe neke ili nešto. Auto,
Pa čekajte, ljudi moji, ne mora to tako. Gledam danas u stanu, moram to reći javno. Čovjek na vrh kuće gore i uviče čovjek sklone auto. Čovjek je parkirio vode na pijacu. Pa ti nemaš lovilnog odra, mreže, ti nemaš znaka da se ne smiješ tu parkirati. Nek ti radiš privatne kuće, nek radiš bilo šta, imaš pravo da zaštitiš tu ulicu. A ja gledim, ja pomuknu svoje auta napred. Znam ja sam iskusan za građevinu za to. Tu mora biti znakovi, mora biti lovilni odar, on je gore na vrhu na trećem spratu. Malo fali, ja sve gledao kad će vam pasiti. Ne mora to. I u neku naglav nešto. Ona cigla, znaš, i diže jadnik rog ovaki. A majko šta se radi. Nema, to je... I kaže poginuo i bilo se dešavalo i u nas palo nešto na gradilište. Ali bilo koliko toliko zaštićeno. Moramo poraditi na nekim stvarima, na nekim stvarima se ne radi. Evo, danas ideš za ovim kamionima, oni voze 80, ja sam išao 80. I on mene stiže i prolazi me. Alo, majstora, ne dam ti ja da me provođeš, neš me provoći nikad. Zato što policija radar u Donjem Kamengradu jutros, ali ja idem 40 škola ograničenja, ja stvarno držim 40 i on ništa, ne kaže čak, ništa pocaje. A vidiš, on voze tuda 70. 80, nek ste vi direktor, neko imate plata, ne znam kako, ali nemojte ispršćati djeta, lopta, ispršćati nešto. Moje djeta isto satralo dok je bilo 2 godine auto. Nije umrla, ali imala posljedice. Ostalo je posljedice? Ostalo, 3 mjeseca u Sarajevu, ležalo u bolnici, da pošao, 2 godine namirilo u bolnici. Prođe čovjek, kažu, u svom životu svašta i sito i rešeto. I... Sad ti kažem, ovo je jedino što uživamo ovdje, ovo me drži još. Terapija, eto, ja sam jutros bio u čaršiji, šta ću dole asfalt, hajme kuće. On je dao svog voća i voćnjaka, svašta je. A kako zdravlje vaše, evo? Rekao ste malo snaga opada. Opada samo kolina već, jer ipak mi zidariju to kad radim na kolinima. Jer mu napiše tamo da mogu raditi i odležeći. Uvrat, hvala Bogu da mogu i to raditi. I sad kako idem u ove stepence, malo osjetim to. Pa vjerujte, ja sam si išao iz stepence, oznojio se. Šta li će biti kad krenem uzbrdo? Ja svaki dan idem gore dolo, svaki dan. A, kondicija sam. Imam ja kondiciju. Ja sam znao gore otići ono brdo po 13 puta donesem metarcu. Ne vidim se sada, da. I tako da meni nije bilo za kondiciju. Kažite, ove godine malo suša, evo, krenuo, nivo vode opuo, a je inače bio onako generalno jači nivo vode prije? Prije, pa znaš šta sad, ko ne zna, te su vode sve ošle po selima. Ta se voda recimo izgubila što se slivala u Bligu. Ona ošla na drugo brdo, ona kvasi drugo brdo, drugi potok, drugo sve. Bliha onajačala, to je jako, jako malo sad. Jo, vodopad isto slabiji. Vodopad slabiji, pa znaš. Zna, kad najde poplava, bude metar tu u visini. Ne možeš blizu ni prijeći, ne možeš. Ali to je 3 dana i već da. Pada. Tako da, šta da ti kažem? Zna biti opasno, to hoćete. Zna biti opasno, da. Ali za vodopad nije niko ni znao, malo ko znao. Sad se znao do New Yorka, do tata brada. Tata brada u Srebreniku. Srebreniku, jes. Dobro, ste boge. Mi volimo, znaš šta je, ja volim u starinu, ja volim nešto gledati. Ja, mene, kaže ti zalupa, ne znaš šta je, muzika, ona, zabavna. Ma da pustite vi to sve svoje. Svak nek radi ono što njem paše. Ali mi vidimo u starinu, kako se živi tamo, kako se radi, kako... Ima svakde svašta, ne moraš reći da je sad ovdje sve zlatno, da nismo mi svi vani. Ne bi ni ovdje bilo baš cvatalo ovako, ali sve vani. Evo, ti ideš ovdje moje 70 kuća, sve vani, sve, svaka kuća vani. Znači, teško je recimo naći sad nekog da nema, da je gladan. Ne, da... u nas ne, niko nije gladan. Niko nije gladan, garantijem ti života. Mena je mala tamo preko puta, socijalni problem, ona ima 240 maraka, vrat je pošalje 100 eura i... Ni niko gladano ovdje u mom šoru. Snađemo se svi. Onda imali smo mi zemlje, imali smo mi... Ja imam sad 40-50 dunama zemlje, samo ko će to raditi? Ja nemam... Pođu vas pita kako ćete raditi sada? Pa dao sam drugima, ene rade, drugi rade. Evo za tata bradu. Vidit ćeš kad budeš išao prema sanima i sve one balerole, to sve moje dolu, ja sam dao...
4-5 njiva sam dao sve, drugi kose. Drugi to... Da sve. Samo, u mene čisto sve njive, sve čisto, ja ne dam da... Trenutno još se držim, još, ali ne dam, u mene sve međe, sve pokušam, sve fino, sve ceste, kad ideš dole, sve vidiš, moja svaka njiva pozna. Drvene kaške, da. Otkuda tu, kako ste tu došli, počeli? To je naša ovdje, jer mi imamo svako selo, tadašnje svako selo radilo, neko je plevo čarepe, neko je pravio kaške, neko je plavo metle, one, no, sve drvenine, vile, grabine i tako. Svako selo nešto radilo, ali u našem tome zaseoku, dol niže ovo ispod nas, oni su to radili, te kaške i to. I onda smo im malo uzeli toga, znaš, jer većinom su ljudi radili na poljoprivrede, nije bilo... Jedan, dva čovjek radili u urodniku i jedan, a većinom su živjeli od stoke, od ono koje je priroda. Starinski. Ono. Starinski. Onda sam ja vidio da ovi stariji rade, pa rekao da i ja radim. I ja počnem tesati, pa onda bilo otkupljivanje, onda bilo dve banke, komad. Dobro, sjećam se. Pošto je sad? Sad je dve marke. A koliko treba da napravite jednu? Pa dobro, ovisno od svega, treba to sad ušći tamo, treba dun tu, treba cijepat, treba tesat, treba, nekad možeš napet 5, 10, nekad 20, nekad 3, kako kad mjenem vodu, jer imaš obavez prav mlin, tako moraš ustajati. Raspoloženje, pa kasno dođeš, pa rodilo se od prije, rodilo se dosta, ali ja sam radio kao dijete, ja sam počeo to raditi kao dijete, nisam imao drugog prihoda, nisam imao. Ja sam ošao u Zagreb, nisam znao preći preko tramvajske pruge. Recimo da je odem na Trg Republike, Kvaternik, Ilica, tamo Trešnjaka, da te sve pijace. Moraš poznavati sve, da prodaš to. To sam mogao prodati tamo, za 3 dana sve prodam 1000 komada. Tad je išlo tamo. No, ali onda dođe inspekcija, pošalju ti inspekciju. Dođe inspektor, kaj ja moram reći da zatvoriš. Ali čim se ja okrenem, kaj ti tvoj, tako i radim. Dok on okrene se, ja otvorim prodajem. Sve prodam, sve to. Mogu sam zaraditi fino, kao dijete. Kažu što se bosanac i mačka mogu dočekat na noge, nema ženika. Nema šanse to sa mnom. Ja, i sad ja odem u Sloveniju, 17 godina. Došli tamo, neće nas da prime. Naravno je jednog komšiju, on ima 16. Pa mene nekako prime, 17. Drži, ne da i napustim, dođe kući. Vija armija, Beograd, ošao u vojsku. Došao iz vojske, januar, će ja ići u januar tražiti građevinski posao. Ja u Kopar, mnogo, ali sam se prehladio, dobio plućnicu. 11 dana ja na bolovanju nisam počeo ni raditi. Jedem, pijem, ležim, imam sve. Tada sam mogao svakako zanimati i te. Bilo je neke lepe stvari, ne treba duše gubiti, a bilo je i slabo. Bilo je lijep isto. Bilo je. Koliko ste imali kad ste se oženili? Pa došao sam iz vojske. Znate, to tjedno malo na namjerno pitanje, bilo i tu lijepi stvari, prije braka ili poslije braka, kako kažu? Da, pa bilo je, kako bih ti rekao, ja sam radio već, ja sam zaposlen i onda se ženio. Dobro. Onda smo počeli ja žena kući praviti odmah, iste i druge godine, temelje i kuće. Onda sam ja uzeo sam i traktor, kuća, djeca, škola, imao su to obaveza. Bili su ti neki uslovi, ovdje puno? Bili su. Imao se recimo i dječji doplatak. Pa te i to prepomoglo kao plaća, kao bilo tada. Da. To je posticao, što se kaže, natalitet posticao. Pa i natalitet, bogom. Ja, moral radnika i sve. I jesmo radili, evo i danas radimo, žena sa mnom, svaki dan mi radimo nešto, bilo šta da radimo, mi smo ovih zajedno i uvijek zajedno radimo. Ona mi priprema kurze, treba to sve očistiti, pregledati, ja to znam, to umulim svakako. To mora biti cakum pakum. Cakum pakum, dobro ste to. Ne, pa ne možeš ti nekome prodavati smeće, nemoj, ne valja to. Pošto je sada kilo? 2,5 marke kurze i pšenica vidi isto. Isto. Bila pšenica prije jeftina, pa smo mogli nešto zaraditi na pšenici, a sad je pšenica i koji kurze? Ista cijena. Izjednačilo se. Marka. Da. E tako, napravim koju kašku i zabavim se. Ne, to neće biti dugotrajno, samo probat ću. Malo za živce, malo za terapiju, malo za... Vičem ženi, ne mogu više, neću izdržati više, naporno. Imam ja obaveze kod kuće, zemlja, imam 3 bašte velike, imam ja, nisam ja, treba nabavljati drva, treba
sad dolazi. Pa onda kad žena sjede i gleda tatu bradu, valja rastrijevit, valja pa, skuvat kafu u ženi. Ona to već počne, ona to... Malo se šali, pozdravit će te. Hoće. Pozdravit će te. Ona zna, tačno rekao nam je jedan od našeg vođe otac, kaže pa ima jedna emisija koja kada je tata brada. Pa Dijana koja je u kanalu, kako mi došli kući, ona sad uvijek to ganja, vidi tamo te. Dijana uvijek izmišlja, smije se nešto, zna. Hvala da ste živi i zdravi. Fino. Nemojte mi šta zamjeriti. Neću ništa. Hvala u razgovoru. Ako ili Dijana ovog nije? Nije, sam. Poselamnje Maksud od Krajišnika. Evo to, dobit će. Jel ona Krajiška? Ha? Otkud iz Bihaća? Iz Spridara. Spridara, znam, čuo nešto. Komšilka vaše. Komšilka, čuo sam. Zna Nedžad gore, ona je na ulazu, ovo bolje. Eto vidiš. Da, upoznao sam i Nedžada. Eto. Hvala vam da ste živi i zdravi, nemoj šta zamjeriti. Ništa, dođi ti, nemoj to, ovo što pričamo, ovo nešto i sjeti. Malo, ne skirajte se, složit ćemo. Ja ću malo prišetati još dole da vidim šta ima da snimim. Moraš, šta da ti kažem, to je dole sve pustinje. Dole ima i izvori malo ću, od mlina. Od onoga mosta 200 metara dole ima voda, eto, da evo još si ovi bili dole. Ja ih pošaljem da se umiju ljudi, razlade se. Tako ću ja vratiti. Da, malo snim nešto što te malo zanima. Malo snimit, naravno, malo da ovo... Pa malo da ovo prikažemo, će bili ljepote. Gledati. Pa, Bog. A ja vidimo se opet povratku. Eto, sve najbolje. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.